Sada ćemo mi podsjetiti građane, to nam je dužnost. Šta je gospodin Aleksandar Vučić sve obećao građanima Srbije i Pirota, a da podsjetim da je rekao, ako se to ne sprovede, da će da kupi prnje, tako je rekao, za 6 meseci. Evo ovako, malo je duže su obećanja, gotovo ni jedno ispunjeno, pa ćete morati da budete strpljivi. Gde su šejkova ulaganja? Gde je fabrika čipova? Gde je pojeftinjenje struje 20%? Gde su krediti Ujedinjenih Arapskih Emirata? Gde je fabrika Mercedes? Zašto nijedno obećanje u reformi nije sprovedeno? Zašto se nastavlja rast nezaposlenosti? Ko je osuđen za 24 sporne privatizacije? Zašto su na slobodu tajkuni? Zašto je ukinuto finansiranje vantelesne oplodnje, kad znamo da je najveći stepen bele kuge u Srbiji u čitavoj Evropi? Zašto je ukinuta puna finansijska primanja za trudnice? Zašto nisu ugašene državne agencije koje crpe velika sredstva iz budžeta? Zašto još uvijek niko nije odgovarao za aferu helikopter? Zašto je savjetnik premijera Tony Blair? Zašto su ukinute srpske institucije na Kosovu? Zašto su smanjene penzije i plate? Zašto mladi napuštaju Srbiju? Zašto je gorivo najskuplje u regionu? Zašto su plate najmanje u regionu, iza Albanije i Makedonije? Zašto se na pregled u domu zdravlja dečijem dispanzeru čeka po 10 dana? Zašto se na snimanje skenerom, magnetnom rezonansom, operacija katarakte i mnogih drugih čeka po godinu dana i više? Zašto se plaše penzioneri pričom, ako Vučić ne ostane na vlasti, ostaće bez penzija? Odakle para Aleksandru Vučiću da plaće autobuse i statise za svoje mitinge? Zašto se potpisuje sporazum sa NATO alijansom? Zašto se uništava domaća proizvodnja? Zašto su subvencije za poljoprivredu smanjeno 12.000 na 4? Zašto je Srbija zadužena 10 milijardi dolara pod vlašću Aleksandra Vučića? Zašto se deca leče SMS porukama? Gde su ta zapošljavanja na stotine hiljada koja su obećali? Zašto ne sme da se pojavi na TV duel Vojislavu Šešelju?